Duše drage, veliki pozdrav. Hvala vam što ste na kanalu Tragom srca mog. Moje ime je Olivera. I danas nešto lepo. Da malo popričamo o partnerima. Ne partnerskim odnosima, nego o tome kako u stvari imati partnera. Ja sam jedan video već na tu temu snimila i iznela neka svoja vrlo lična iskustva i prosto sam negde uverena da to može da bude od koristi, a sad opet lična iskustva i zapravo šta je u stvari to što nas sprečava. Ajde tako kažemo, možda je najbolje reći da ćemo u ovom videu pričati o tome šta je to presudno, šta je to glavno, što u stvari ljude sprečava da imaju partnera kakvog žele. I kada primene sve te neke savete do kojih mogu da dođu. Prvo i osnovno, treba se da postavimo nekih par pitanja kako bismo utvrdili šta je to naša prepreka. Ono što je sasvim sigurno i bez postavljanja pitanja, u što sam ja sasvim sigurna, vi istestirajte, onako kako uvek to i kažem, jeste šta je to taj naš ultimativni cilj. Cilj svih nas je da budemo srećni. U to sam sasvim sigurna. Onaj krajnji cilj svakog od nas je da budemo srećni. Naravno, veliko je pitanje šta je svakome od nas sreća. Za svakog od nas sreća je drugačije definisana, to je sasvim sigurno. Možda čak bukvalno za svakog pojedinca drugačije, a možda i mogu da se nađu neke sličnosti. Ali ono što je cilj, krajnji cilj, to je to, da budemo srećni. Jedan od aspekata, vrlo važnih aspekata, da bismo postigli taj ultimativni cilj, jeste i imati partnera. Mi smo socijalna bića, društvena bića i negde nam je to jedna od osnovnih potreba. Mi zapravo imamo mnogo želja, to je sigurno, i nekih, da kažem, 7 glavnih, primarnih potreba, nečega što nam je zaista potreba i nešto bez čega ne možemo. I jedna od tih potreba je zapravo kontakt. Kontakt i, ajde da kažemo, socijalizacija. Može to da bude i kontakt sa nekim drugim živim bićem, može to da bude kontakt sa prirodom, može to da bude kontakt sa životinjom nekom, može to da bude kontakt sa nekom biljkom, ali u ogromnom broju slučajeva ta potreba je izražena kroz kontakt sa drugim živim bićem u vidu ljudskog bića, odnosno je da kažemo partner. Kad sam već spomenula te potrebe, ajmo da kažem, verovatno već i jesam to spominjala, ali negde svi znate da nam je možda prva primarna, glavna, neophodna potreba bez koje ne možemo, nešto bez čega ne možemo, vazduh. Ne možemo bez vazduha. Druga potreba je potreba za vodom. Ne možemo dugo bez vode, čak možemo duže bez hrane, ali ne možemo bez vode, a i hrana je treća potreba, nešto bez čega ne možemo. Možemo kratak, ograničeni vremenski period, ali ne dugo. Četvrta potreba je potreba za spavanjem, znači moramo imati zadovoljenu tu potrebu da bismo funkcionisali normalno, da ne bismo zapali u neka stanja koja baš i ne želimo. Peta potreba je da imamo nekakav krov nad glavom. Da li je sad to neki stan, da li je to kuća, ne nužno luksuzni krov nad glavom, ali neko sklonište, nešto što nam daje neku sigurnost. Bukvalno to što kaže, krov nad glavom. Ta potreba za kontaktom, ajde tako kažemo, ili ti potreba za uspostavljanjem neke veze sa prirodom na bilo koji način. Najčešće, opet ću naglasiti, je to ospoljavanje kroz kontakt sa nekim ljudskim bićem u vidu partnera. I naravno, 7. vrlo važna potreba je da se ostvarimo u onom smislu zbog kojeg smo ovde, da ispunimo neku svoju svrhu. To ne mora da bude ništa bombastično, naravno, opet ću reći, mislim da sam o tome već i pričala, može da bude ma šta,
ali je važno da pronađemo šta je naša svrha i da se u tom nekom smislu ostvarimo, znači da ostvarimo tu svoju svrhu. Ne mora to nužno da bude profesija kojom se bavimo, može, i ne mora da bude jedna, može da ih bude više. Ja bih se sad od svih ovih 7 potreba vratila na ono o čemu sam na početku videa rekla da ću pričati, a to je zapravo ta potreba da ostvarimo partnerski odnos. Jer to je potreba. Pre nego, da kažemo, želja. I zapravo, kada se radi o potrebi, prirodna je, sasvim je prirodna i jednostavno je potreba. Jednostavno je to nešto što izvire od nas, iz nas, nešto što zapravo bi trebalo da ide lako. Jednostavno, kao i sve druge potrebe, manje više, je li tako? Sad, mi sebi stvorimo neke prepreke, zapravo. I iz tog razloga ovu potrebu ne ostvarujemo. Ono što sam ja definitivno uočila i iz ličnog iskustva, a i iz rada sa drugima, tu se radi o sledećim preprekama. Prva prepreka da bismo ostvarili neki, da kažem, partnerski odnos, ajmo tako ćemo to reći, ili da pronađemo partnera, jeste u tome što mi već imamo partnera sa kojim nismo prekinuli neki odnos, možda fizički jesmo, ali nismo u potpunosti. I on je za našu podsvest i dalje naš partner. Podsjetit ću vas da podsvest zapravo ne razlikuje ono što se stvarno događa, ono što je u fizičkoj realnosti i ono što se zaista materijalizuje u fizičkoj realnosti, od onoga što se šalje u vidu informacija toj našoj podsvesti. A u vidu informacija mi podsvesti šaljemo da partner postoji time što o njemu i dalje mislimo, razmišljamo, u svojim nekim planovima, željama, ciljevima, on stoji i dalje. Zašto? Zato što nismo tu emotivnu vezu još uvek prekinuli. Iako mi negde na nekom fizičkom nivou shvatamo da je to prekinuto, i to jeste prekinuto, ali nije sasvim. To je jedan od mogućih razloga, jer mi svojoj podsvesti, iz koje 90%, neću biti tako stroga pa reći i više, akcija i manifestacija proizilazi, mi zapravo iz tog podsvesnog dejstvujemo, a naša podsvest ima informaciju da mi partnera imamo. To je prva prepreka. Druga prepreka je, ne postoji zaista u taj zaista postojeći, da kažemo, fizički bivši partner sa kojim nismo sasvim prekinuli emotivnu vezu, ne postoji, znači prekinuli smo svaku vrstu veze, ne razmišljamo ni o kome koji je bio u nekoj našoj fizičkoj realnosti zaista naš partner ili neko ko fizički zaista postoji, ali imamo neku predstavu. Imamo neku, da kažemo, fiktivnu predstavu, može biti u vidu neke poznate ličnosti, recimo, ili bukvalno neke fiktivne ličnosti. I mi našoj podsvesti šaljemo informaciju da taj partner postoji, jer razmišljamo o tom partneru u tom smislu. I prosto u neko slobodno vreme, tokom neke, da kažemo, vizualizacije, svesni ili ne, mi zapravo svojoj podsvesti dajemo poruku, informaciju, aha, to je taj partner o kome ja sad razmišljam, fiktivni partner ili neka poznata ličnost kakvu ja zamišljam kao svog partnera, ali ja svojoj podsvesti šaljem tu informaciju da taj partner naprosto postoji. I prosto se u fizičkoj realnosti ne dešava ništa. To je drugi razlog. Sada, postoji naprosto način da se našoj podsvesti da do znanja da zapravo nema partnera u fizičkoj realnosti i da se negde prekine slanje tih takvih informacija da partner postoji.
jer dok god šaljemo takve informacije, to može delovati kao vizualizacija i to je sjajno, to će se uskoro materializovati i to jeste tako ukoliko to zaista bude u svrhu toga i ukoliko to zaista samo posluži kao vizualizacija posle koje će zaista doći fizička manifestacija. Međutim, mi toliko uđemo u taj film da zapravo vizualizacija postane naš način života i naprosto propustimo taj moment, taj prozorčić koji nam se zaista javi u fizičkoj realnosti, kada se zaista fizički pojavi taj partner, mi naprosto to ne primetimo. Jednostavno, to je nešto što nam promakne, jer smo toliko u tome. Poenta je u tome da zapravo, ja ne kažem da treba prestati sa tom kreativnom vizualizacijom, ne, ali je bitno da u momentu realnosti, fizičke realnosti, primetimo taj prozorčić, taj moment kada se potencijalni partner pojavi. Ne mora da znači da je to taj partner, uopšte ne mora da znači da je to ta osoba koja je za nas i koja je prava, ali je poenta da preduzmemo akciju u tom momentu ka toj osobi i sa tom osobom. To može samo, u mnogo situacija, čak i u mom slučaju je tako bilo, to može biti samo onaj korak do tog savršenog partnera kakvog mi u stvari tražimo i želimo, ali može biti pravi odmah. Ali je poenta u toj akciji, preduzeti neku akciju, uraditi nešto po tom pitanju. Samim preduzimanjem te akcije, čak i ako se ispostavi da je to samo korak ka pravom partneru, nije to taj partner, a brzo se to ispostavi ako je tako, već odmah iza toga je taj sledeći prozorčić gde se u fizičkoj realnosti pojavljuje taj pravi partner. Ali poenta je da one dve prepreke koje sam spomenula nam ne budu prepreke, da ih pretvorimo zapravo u alatku uz pomoć koje dolazimo do pravog partnera. A pretvaramo ih u alatku ukoliko svesno primetimo, shvatimo da to što radimo je samo kreativna vizualizacija. Da kada i dalje razmišljamo o tom nekom fizički zaista prisutnom partneru, to služi tome da zapravo želimo da postignemo tako nekog sličnog partnera u realnosti, ali da potpuno osvestimo da prekidamo sve veze sa takvim partnerom, koji zaista fizički postoji, ili ako se radi o nekom fiktivnom partneru, da osvestimo da je to fiktivni partner koji služi samo u svrhu, ajde da kažemo, kreativne vizualizacije, ali da budemo budni i svesni da kada se u fizičkoj realnosti pojavi partner, preduzmemo akciju. To je suština. Jer mi se vrlo često uljuljkamo i ostanemo u toj kreativnoj vizualizaciji, ali propuštamo partnere u fizičkoj realnosti. Vrlo lako može taj problem, da kažemo, problem da se reši ukoliko taj partner koji postoji kao zaista postoji, bilo da je to neki bivši ili se radi o nekom koga mi želimo, ali on stvarno postoji u fizičkoj realnosti, ali on ne želi nas. Ako taj partner zaista ode iz naše fizičke realnosti, odseli se na drugi kontinent ili nekako drugačije ode, olakšava nam stvar, izlazi i onda se brzo pojavljuje taj prozorčić kada nam se pojavljuje pravi partner u fizičkoj realnosti. A ako se radi o nekom fiktivnom, svakako se u fizičkoj realnosti otvara taj prozorčić i pojavljuje se pravi, ali je bitno da budemo budni, da osvestimo, da napravimo razliku između toga šta je kreativna vizualizacija, a kada se u stvarnoj realnosti pojavljuje taj pravi i najbitnije od svega bitno je da u tom momentu preduzmemo akciju. Eto, zato što se radi o potrebi, radi se o nečemu što je naša potreba, zaista potreba i te se stvari neminovno dešavaju. Primetite ih. Eto. Isprobajte, naprosto setite se nekih ranijih situacija kako je bilo i budite budni, motrite na ono što sada jeste i na ono što dolazi. Eto, ljubim vas sve.